Da vam kažem, danas se potpisuje jedan ugovor, malte ne tri dana pre nove godine, gde će naše javno preduzeće deponija od Ministarstva za životnu sredinu dobiti 40 miliona dinara. Što moram da kažem, bude pozamašna suma. Tako da ukupno Ministarstvo za životnu sredinu Pirot je dobio 50 miliona ove godine. Moram da priznamo da je stvarno jedna pozamašna suma novca. Ali mi smo bili spremni na to, uvek se spremamo za sledeću godinu. Brojne planove imamo sledeću godinu, mislim da će sledeća godina biti udarna godina i mnogi će mi raditi ono što će raditi pred. Upravo sada što ste to rekli, da se vi spremate, jako je važno biti spreman i onda aplicirati za novac. Vlada Republike Srbije u vama je prepoznala partnera koji je spreman da reaguje na pravi način. Evo sada kada već govorimo o regionalnoj deponiji, mi smo najavljivali da će vlada da izdvoje izvesna sredstva. Evo sada da kažemo o čemu se ovde radi i da podsjetimo na onih 10 miliona pre toga. Mi smo dobili ova sredstva zato što drugi grad nije bio spreman. Mi radimo, imamo projektnu dokumentaciju, zahvaljujući i našem javnom preduzeću za planiranje. Oni planiraju sledeće godine da imamo projekte, da možemo da apliciramo kod ministarstva ili bilo kojih drugih fondova. Tako da, naš posao, a koji smo dali našem javnom preduzeću, a pozamašan posao smo dali, je da napravi projekte za sledeću godinu. Da možemo da idemo, da tražimo novac, jer novac možda prezimo nije ovde, novac je bar. To tiče, vi znate da naša regionalna deponija je jedna od savremenih deponija. Planiramo da pravimo i kompostanu, da se malo rastereti deponija, kad mislim, ima da mi zaradimo. Da još se produži vek. Ovde su pitanje, ovde su pitanje u hangeri za reciklažu, izdvajanja, posebno otpada, posebno građevinsko otpada, posebno zemlje, pa se prodaje posle. Znači, mi pravimo jednu pozamašnu i ozbiljnu firmu što se tiče deponije. Nije samo to bacaš to đubre unutra i to je to, zatrpavaš zemljom, ne. Mi želimo da rok deponije produžimo, da odvojimo od građevinskih materijala, plastiku i metal, ono što ide gore, posebno odvojimo. I da normalno počnemo i da pripremamo, već smo počeli da radimo i drugi deo deponije. Tako da, naišli smo na razumevanje Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva, posebno moje zadovoljstvo. I oni su videli Pirot kao ozbiljan grad, ozbiljno razmišljao o tim problemima, a samo za vašu informaciju kažem da ogroman novac je u tom ministarstvu za životnu sredinu. I ove godine, planira se da sledeće godine, To ministarstvo imaće najviše, ja sam gledao budžet, imaće najviše novca što se tiče Vlade Republike Srbije i tu moramo svojim projektima da delujemo, da se oseti ovde i kod nas.